počnemo, je li tako? Možemo da počnemo. Dobar dan, uvaženi gosti i poštovane. Ja vas molim za malo pažnje. Poštovane koleginice i kolege novinari, uvaženi gosti, dobar dan i dobrodošli u Media Centar na konferenciju na kojoj ćemo prezentovati rezultate ankete Centra za lokalnu samoupravu. Ova anketa je pokazala, kao što ste videli iz najave Media Centra, da je najveći problem u Beogradu saobraćaj i zagađenje. Anketa Centra za lokalnu samoupravu sprovedena je preko web sajta ove organizacije i to u periodu od 25. do 31. maja i pokazuje da su Beograđani najviše žale na probleme u vezi sa saobraćajem i zagađenjem. Ovim povodom sa vama su danas profesor dr. Vladimir Đurđević, Fizički fakultet Univerziteta u Beogradu, diplomirani inženjer gospodin Vladimir Stefanović, međunarodni konsultant za upravljanje saobraćajem i ambasador Međunarodne unije za javni prevoz i Nikola Jovanović, predsednik Centra za lokalnu samoupravu. Zamolit ću kolege novinare kada budu postavljali pitanja da se predstave imenom i redakcijom i sledeća molba je da ukoliko se niste upisali u spisak prisutnih da to učinite nakon konferencije. Zahvaljujem se i dajem reč gospodinu Nikoli Jovanoviću. Izvolite. Hvala vam puno. Hvala svima što su došli na prezentaciju ankete Centra za lokalnu samoupravu. Kao što znate, Centar za lokalnu samoupravu je osnovan pre nepune dve godine i jedan od mehanizama preko koga smo odmah želeli da stupimo u kontakt sa građanima je kanal da se preko našeg sajta prijavljuju problemi vezano za rad gradske uprave ili generalno za probleme u Beogradu. I vremenom mislim da je CLS postao jedna od ključnih platformi preko koje građani traže pomoć, prijavljuju probleme i utiču na rad gradske uprave. I imajući u vidu da smo u prethodnih godinu i po dana zaista primili veliki broj i komentara, i predloga, i sugestija, i konkretnih stvari koje ljudima smetaju, želeli smo da to zaokružimo jednom anketom koja ne predstavlja reprezentativno istraživanje, ali imajući u vidu ovo što sam vam rekao, mislim da ima vrlo veliki indikativni značaj i da prosto od strane buduće gradske vlasti, ali i opozicije i gradske uprave, univerziteta, stručnih zajednica, ne sme biti ignorisana. Ja ću vam samo ponoviti još jednom kratko. Znači, anketa je trajala 6 dana. Isključivo je glasanje bilo preko našega sajta. Bila je provera da se ne može glasati ukoliko zaista niste fizičko zainteresovano lice. Bila je uključena provera za botove i takođe nije bilo moguće glasati 2 puta sa iste IP adrese. Imajući u vidu da je preko 50% onih koji su glasali za neko od ponuđenih rešenja ostavilo i dodatni komentar, zaista možemo reći da ovih 2105 ljudi koji su uzeli učešće u anketi predstavljaju jedan vrlo važan i odgovarajući uzorak i mi smo, između ostalog, već posle prvog dana imali stabilizovan rezultat koji se nije menjao ni posle narednih 5 dana, tako da možemo zaista sa velikom pouzdanošću tvrditi da je anketa zaista od velikog, kao što sam rekao, indikativnog značaja. Vidjet ćete na sledećoj slajdu ponuđene predloge koje je formulisao Centar za lokalnu samoupravu, ali ne arbitrarno, nego na osnovu onoga što su nam građani prijavljivali u prethodnih godinu dana. Znači, sve ovo što vidite, građani su nam u određenom broju za svaki od ovih stvari prijavljivali u kontinuitetu kao značajne probleme i iz onoga što su nam građani dostavljali kao input, mi smo formulisali ove predloge za anketu i čak smo spajali ono što su i sami građani prethodno
percipirali kao identičan problem, a razdvajali ono što je možda logički identičan, ali u njihovoj percepciji donekle različit problem. Tako da vam neću čitati sve ove predloge, nego ćemo to malo prokomentarisati kod rezultata ankete. Rezultat ankete je pokazao nešto što smo imali kao iskustvo već u interakciji sa građanima u prethodnih godinu i po dana, mada ima iznenađenja. Još ću jednom ponoviti, znači 2105 glasača, nemojte da vas buni procenat ili broj glasova, glasači su imali pravo da glasaju za tri predloga od ponuđenih, odatle takvi procenti i brojevi. Prema našem istraživanju i post festum analizi, otprilike su građani glasali za dva problema. Znači da već imaju svest oko toga šta je ipak najvažnije u plejadi prijavljenih problema. I šta je na kraju najvažnije? 17,7% glasova je otišlo na aerozagađenje. I to je problem koji građani percipiraju kao najveći. To je donekle očekivano, imajući trend u prethodne dve godine, ali donekle iznenađenje, jer obično je aerozagađenje bilo sezonskog karaktera percipirano kao problem. Kada je uključeno individualno grejanje, kada su uključene gradske toplane na mazut, kada je temperaturna inverzija, obično je tada to glavni problem. Ono što je anketa pokazala da se promenilo, to je da već krajem maja, kada nema tog izvora zagađenja, građani i dalje percipiraju aerozagađenje kao ključni, stalni, konstantni, strukturni problem u Beogradu. I to mora uzeti u obzir i politička elita, i gradska uprava, i svi koji se ozbiljno bave Beogradom. Znači, ovo više nije problem koji se sezonski percipira, ovo je postao politički problem i mislim da neće biti ni pozitivno ocenjene gradske uprave, a osuđujem se da kažem ni političke promene u gradu Beogradu dok se ne reši problem ili ne formuliše jasna politička alternativa kako ga rešiti ukoliko oni koji su na funkciji i dalje zakažu u svojoj misiji. Broj dva je nešto što takođe nas ne iznenađuje, a to je nešto što građani percipiraju zajednički, a to je javni prevoz i gužve u saobraćaju. Tako da možemo zaista reći da je drugi ogroman problem koji građani percipiraju i mi kao organizacijama stojimo iza toga, saobraćaj u Beogradu. Građani u komentarima, ali u onome što su nama prijavljivali pre ankete, jasno percipiraju dve strane tog problema. Jedan je javni prevoz, za koga smatraju da je loš, a drugi je generalno problemi u saobraćaju, gde prijavljuju velike gužve, produžene špiceve koji već se ne dešavaju samo četvrtkom i petkom, već svakoga dana, čepove, malu prosečnu brzinu kretanja, smanjenu mobilnost u gradu i to je nešto što je zaista ogroman problem, o tome će pričati uvaženi gosti, kao što su od implikacija da zbog zagađenja vazduha koje je konstantno, u Beogradu već imamo trend da se srednja i viša klasa iseljavaju, da ima manji broj turista od potencijalno mogućeg, pa čak i stranih investitora, a to pokazuje trend koji ćemo predstaviti u bliskoj budućnosti, tako isto imamo slučaj da grad kao urbana celina koja mora da facilitira društvene kontakte u Beogradu je sve manje ljudi koji idu na,
koji koriste benefite socijalnog života, posla sa druge strane reke ili svega toga, prosto i socijalne i poslovne mogućnosti im se smanjuju upravo zato što vide da je grad, kako neki komentari kažu, pred paralizom. I to je ogroman problem. I ovde vidite otprilike tri glavna problema. O trećem ću samo reći nešto za kraj. Ovde su neki komentari koje smo izdvojili, ali zaista, kažem, bilo ih je više stotina. Ljudi se brinu za rezervate prirode, potencijalne ili stalne u Beogradu, prijavljuju divlje deponije, prijavljuju da neke opštine koje su bile primerne za stanovanje, kao što je Novi Beograd, sada postaju veliki problem vezano za investitorski urbanizam i druge stvari. Prijavljuju da nema dovoljno infrastrukture. Vidimo da ovde neko traži most Blizanac pored Pančevačkog, ali pre svega bi trebalo Pančevački most rekonstruisati, što nije moguće jer nema mosta na Adi, Huji i tako dalje i tako bliže. Ono što takođe vidimo je veliki broj primedaba na komunalni nered i ono što je interesantno, u poslednje vreme veliki broj građana prijavljuje CLS-u buku kao jedan od velikih problema. Ja ću za kraj samo nešto reći o trećem problemu koji su građani detektovali i prijavili sa 14,1%, to je neefikasna gradska uprava i korupcija. Nije sporno da su verovatno ljudi koji su naši glasači, koji su malo više opoziciono orijentisani, glasali za ovaj problem. Tu nije urađena ponderacija, to je neko moje iskustvo. Ali istovremeno, ono što želim da kažem i čime se CLS stalno bavio i što stalno govori, za svaki problem postoji rešenje. I ne znam da li je bilo drugih organizacija koji su vrlo konkretno govorili da se za relativno kratko vreme može rešiti ili početi ozbiljno rešavanje problema i zagađenja iz saobraćaja, kao što je to tvrdio i demonstrirao CLS. Ali sve je to nemoguće ukoliko ne postoji kompetentna, voljna i nekorumpirana gradska uprava, tako da je možda i ovo, iako je na visokom trećem mestu, ipak majka svih problema. Jer Centar za lokalnu samoupravu može pripremiti neka rešenja, može gurati, može napraviti mrežu sa građanima, univerzitetom, stručnim organizacijama, ali na kraju, ukoliko gradska uprava ne radi svoj posao, sve je uzalud. Mi smo imali slučaj, i sa ovim ću završiti, da iz političkih razloga od 2018. godine u Beogradu nismo imali funkciju gradskog menadžera, koja je propisana i zakonom i statutom grada. Takođe nismo imali ono što sam ja zagovarao i što smatram da je i dalje jako važno, pomoćnika gradonačelnika za komunalne poslove. Nismo ih imali iz političkih razloga. Zbog odnosa snaga u vladajućoj koaliciji, jednostavno drugi čovek grada je želeo da što više nadležnosti prigrabi za sebe i to je u velikoj meri dovelo do paralize u rešavanju onih ključnih problema. Jer videli smo, i neću dužiti, ovaj poslednji primjer iz kampanje, gde je drugi čovek grada, de facto prvi čovek grada, iznajmio neku kamp kućicu i krenuo u kampanju rešavanja mikroproblema, što jeste interesantna i ne mogu da kažem neinteligentna ideja sa aspekta političkog marketinga. Ali upravo zato, prema statutu i zakonu, mesto gradskog menadžera i mora biti profesionalno.
Jer normalno je da se radi jedna stalna kampanja, živimo i u takvom vremenu i zato su mesta gradonačelnika i zamenika politička mesta. Ali neka mesta kao što je pomoćnik gradonačelnika za komunalne poslove, gradski urbanista i naročito gradski menadžer moraju biti profesionalni. Jer se neko ko ne razmišlja samo o izbornom benefitu mora baviti ključnim problemima. I tako da smo imali jednu vrstu mikrokampanje iz kamp kućice, ali upravo zbog takve kampanje neki ključni problemi u Beogradu nisu rešeni, a neki ključni rokovi su probijeni. Kao što je, na primer, do leta je morao biti povezan Ada most sa Rakovicom. Ne mogu da vam objasnim koliko je, to je jedna od dve ključne funkcije Ada mosta. Jedno je da povezuje Novi Beograd 3 sa Čukaricom, drugo je da se skrati izlaz na autokomandu, takozvani Topčerevski tunel, i treća ključna funkcija je da se poveže sa Rakovicom. I mi imamo jedan skup i vredan infrastrukturni projekat koji nije pušten u funkciju, gde su rokovi probijeni uprkos izborima, zato što se radila mikrokampanja iz kamp kućice. Takođe, poslednji rok za otvaranje nove autobuske stanice u Beogradu je takođe bio februar ove godine. Mislim da smo jedini grad u Evropi koji nema funkcionalnu glavnu autobusku stanicu i čak ni funkcionalnu do kraja glavnu železničku stanicu. Ako se oko Prokopa struka nije slagala, definitivno se struka slaže da nam je potrebna makar jedna od dve ili ključna autobuska stanica na Novom Beogradu. Zašto ona, ugovor je za nju potpisan 2017. Zašto nismo ni blizu njenog završetka 2022. Pa upravo iz tih razloga. Nema sistemskog rada, nema strateškog rada i nema završavanja velikih projekata, što je ogromna šteta, jer se zaista Beograd, i završavam sa tim, ne može voditi iz kamp kućice. To je veliki sistem koji se mora raditi sa kompetentnom gradskom upravom, u saradnji sa Beogradskim univerzitetom, u saradnji sa našim ljudima koja su svetska imena, a koja, nažalost, mnogo više rade u inostranstvu nego u svom gradu, uprkos njihovoj najboljoj volji, i tu smo gde smo. Završavam sa tim moj savet, ovo je moj savet gradskoj upravi i gradskoj vlasti, a moj savet opoziciji, pošto se sutra formira i konstituiše novi saziv gradskog parlamenta, mi ga u CLS-u u šali zovemo zadušnički, jer se formira na zadušnice, i možda je to i simbolično, a možda i slučajnost. Nadam se da će uprkos velikim šumovima i nedostatku sinergije opozicija naći snage da makar koordinira neki rad, jer zaista Beograd je veliki sistem. Ono što je ogromni problem, materijali za sednice se dostavljaju na samo nedelju dana od sednice. Ne objavljaju se nigde elektronski uoči sednice, tako da je potreban ogroman i koordinirani rad, i ja se nadam da će smoći snage da, ako ne, da se grupišu zajedno, onda makar da koordinišu napore, jer nije lako biti opozicija u Beogradu pod ovakvim okolnostima, to sam i sam osetio. I jedno od zaključaka ankete je zaista da Beograđani su vrlo verzirani, vrlo su upućeni u funkcionisanje svog grada, vrlo ih zanimaju konkretni problemi, ali i strateški problemi Beograda, tako da opozicija mora prebaciti diskusiju, izvinite, na teren ideja, na teren konkretnih tema. Beogradski izbori koji su najavljeni neće biti referendum, već će biti zaista borba između dve alternative, tu drugu tek treba formulisati, a te alternative neće biti bez konkretnih
rešenja za saobraćaj i zagađenje. I sa tim prepuštam reč mojim eminentnim gostima. Hvala gospodine Jovanoviću. Reč ima profesor dr. Vladimir Đurđević. Izvolite. Hvala. Pa ja ću se na početku osvrnuti na jednu stvar koju je Nikola rekao. On je rekao da je možda bio malo iznenađen što je krajem maja vazduh dobio ovako važnu ulogu. Ja jesam takođe malo iznenađen, a malo i nisam, pošto znam, prateći situaciju, to jest ne prateći u tom trenutku, ali malo razumevajući situaciju kako je problem zagađenja vazduha bio rešavan u nekim zemljama koje su rešile taj problem, shvatio da mi moramo da prođemo isti put. Taj put počinje od prvog koraka koji je informisanje javnosti, to je se kod nas, da kažem, na neki način počelo se dešava, jasnog informisanja javnosti, to je kod nas počelo se dešava pre dve ili tri godine pojavom ovih online aplikacije i malo širom komunikacijom ovog problema. Posle toga sledi korak koji je obično poricanje i negiranje onoga što su informacije, to se kod nas isto desilo, svi koji su nadležni za to su jako dugo negirali i pokušavali da to nekako gurnu po tepih, aplikacije su bile proglašavane neadekvatnim, pričalo se da to uopšte nije tačno, da smo mi najzagađeniji grad u Evropi ili u svetu, pojedinim danima, ali naravno te informacije vremenom i ljudi jednostavno shvate da imaju neku težinu i počinju malo ozbiljnije da se interesuju za taj problem, tako da vremenom počinja se stvara taj front koji dovodi do zaista jednog jasnog pritiska, kako kažemo, javnosti na one koji su odgovorni za rešavanje ovog problema. Ja mislim da smo mi sad na ovom koraku kad je stvorena ta, da kažem, kritična masa ili kritična zainteresovanost javnosti i u tom smislu ovaj problem, odnosno priča o vazduhu, postaje zaista vrlo, vrlo politička u smislu što se očekuje od onih koji rukovode gradom ili rukovode ovom državom da donose jasne odluke koje će ovaj problem da reše. Opet posmatrajući kako su stvari izgledale, da kažem, u drugim zemljama, vidimo da to ne može da se reši za jednu godinu ili za dve godine, nego treba da postoji jedna jasna strateška odluka koja će tek za nekoliko godina, recimo 4 do 5 godina, da neke rezultate. Najsvežiji primer je primer grada Pekinga koji je uspeo posle jedno 5 godina da izađe i da se više ne pojavlja na tim ljubičastim listama najzagađenijih gradova na svetu. Znači moguće. Moguće, apsolutno je moguće i to je, Evropska unija je to pokazala odavno. Evo opet ću da dam jedan primer, Srbija i Beograd zaista imaju najgori kvalitet vazduha u Evropi. Znači, to ne može više niko da poriče, niti može da stavi bilo kakav znak pitanja na tu činjenicu. Mi smo zemlja koja ima najgori kvalitet vazduha u Evropi zajedno sa Bosnom i Hercegovinom i Makedonijom. I u bilo kom parametru, ako gledamo, znači, bilo da gledamo te indikatore kao što je ta izloženost urbanog stanovništva zagađenju, ili da gledamo broj prevremenih smrti, ili da gledamo prosečnu koncentraciju PM4-a, bilo koji parametar da pogledamo, mi smo duboko na dnu te liste, čak i u odnosu na zemlje istočnog bloka, koje su bile s nama otprilike na istoj poziciji početkom 2000. godina. Znači, oni su te zemlje kao što su Poljska, koja ima daleko više termoelektrana i daleko, da kažem, ozbiljniju industriju od nas, kao što su Bugarska, kao što su Rumunija, kao što su Češka, to su sve zemlje koje su daleko ispred nas po ekonomskim performansama. Te zemlje imaju ne za malo bolji kvalitet vazduha. Kvalitet vazduha, njihov kvalitet vazduha je drastično bolji od našeg. Znači, to su razlike koje nije pitanje više metodologije analize kako se nešto analizira, to su razlike koje su evidentne. Tako da i te zemlje bivšeg istočnog bloka su pokazale da je moguće živeti u životnoj sredini u vazduhu koji je dobar, a pri tome ostvarivati dalje ekonomski razvoj, što je isto kod nas često se predstavlja kao prepreka da mi ne možemo da smo sad u ekonomskom razvoju, pa da ne možemo se baviti vazduhom, nego ćemo se baviti nekad u budućnosti. Tako da primjeri oko nas nam pokazuju da je stvar rešiva i pokazuju nam da jednostavno mi moramo da idemo tim putem. Ja mislim da smo mi sad došli do trenutka kada trebamo da pređemo više sa priče i da pređemo sa tog zamazivanja očiju raznim mjerama koje stvarno nemaju nikakve veze sa životom. To često čujemo u javnosti. Do sad sve mjere koje su od da kažem, organa koji su nadležni za rješavanje ovog pitanja, koje su predstavljane, su po meni bile šminkanje mrtvaca. Znači, to je bukvalno samo da kažete nešto i da neko pomisli, aha, dobro, evo, neko tamo razmišlja o tome. Možda ćemo to očekivati da vidimo neku promjenu ili da deluje potencijalno logično da to ima veze sa životom. Tipa priča o uvođenju električnih automobila u gradski centar, priča, ne znam ja, o postavljanju zelenih zidova pored puteva i tako dalje. Znači, to su sve mere za koje znamo. Znači, svako ko se iole ozbiljnije bavi ovim problemom zna da nemaju blage veze sa popravljanjem kvaliteta vazduha.
trenutak kada ćemo znati da je neko ozbiljno rešio da se bavi ovim problemom, i to je prva mera, pošto mi je Nikola danas rekao, moramo da kažemo nešto, šta su mere, šta da radimo. Prva mera koja će nam pokazati da je ozbiljno počeo se razmišljati o ovom problemu, jeste što će problem zagađenja vazduha da pređe iz sekretarijata za životnu sredinu ili iz ministarstva za životnu sredinu da pređe u ministarstvo ekonomije i kod onih koji imaju pare. Znači, problem zagađenja vazduha, obim problema koji mi trenutno imamo, zahteva ozbiljna finansijska sredstva. I ta sredstva ne treba se predstave kao trošak, treba da se predstave kao ulaganje, i to ulaganje koje će vrlo brzo da se vrate. Znači, mi smo trenutno na tom nivou problema da rešavanje tog problema zahteva da to bude ozbiljna budžetska stavka. I to ne treba opet da vidimo kao neki, da kažem, teret na budžetu ili nešto što je sad neko bacanje para, to jednostavno treba da se vidi kao novac koji će vrlo brzo da se vrati, zato što to i pokazuju sve analize. Znači, svaki novac koji je uložen u poboljšanje kvaliteta života sredine i posebno vazduha se vrlo brzo vraća. I da bismo isto to imali taj moment, mora vlada da usvoji dokument koji se zove Program zaštite vazduha do 2030. godine, koji je napisan, koji je prošao sve nivoje javnih rasprava, diskusija. Dokument postoji, vlada treba što pre da ga usvoji. Zato što u tom dokumentu postoji taj element koji je vrlo važan. Znači, postoje jasne mere predložene u smislu rokova ispunjenja očekivanih efekata mera i sredstava koje je potrebno izdvojiti, kao i načina kako alocirati ta sredstva. Znači, taj dokument sadrži i načine kako doći do tih sredstava koje su potrebne i kad možemo da očekujemo poboljšanje u odnosu na te mere koje budemo primenjivali u tom programu. Vlada je, kažem, taj dokument pripremila već prilično dugo, to već krajem prošle godine, na kraju i taj dokument i dalje nije usvojen. To je krovni dokument za celu državu i taj dokument je vrlo bitan. Inače, to je prvi put vladin dokument koji, da kažem, priznaje dimenzije problema, eksplicitno ističući da u Srbiji svake godine 12.000 ljudi prerano umre od zagađenja. Jedna od tih prvih mera koja je uključena u dokumenta, to je to famozno odsumporavanje na termoelektranama i na postrojenjima kao što je Nisova rafinerija u Novom Sadu i tako dalje, to je 6 postrojenja u celoj Srbiji. Ukoliko se uvede odsumporavanje na tih 6 postrojenja, za koje već postoji zakonska osnova i zakonska obaveza države da to uradi, broj prerano umrlih u Srbiji će biti smanjen za 2.000. To je mera, znači, koja u roku od nekoliko godina može da napravi uočljive rezultate. Na nivou Beograda, nažalost, Beograd isto usvojio taj program, to je plan kvaliteta vazduha. Institucije koje nisu učestvovali direktno u izradi programa, koje su relevante za ovu temu, i eksperti koji su komentarisali i učestvovali u javnim raspravama, opšta ocena je bila da je nemoguće napisati komentare na taj dokument, jer dokument treba da se izradi iz početka. Znači, neke od institucija s kojima ja, da kažem, sarađujem i poznajem već dugo godina, koje se eksplicitno bave baš problemom kvaliteta vazduha, nisu htjeli da ulože komentare na dokument zato što jednostavno je bilo besmisleno ulagati komentare na dokument koji ne može da se implementira i koji ne može da bude relevantan. Tako da u tom smislu za Beograd bilo bi dobro da imamo neki novi dokument, ali ja mislim da i ovaj nacionalni dokument koji postoji, koji bi bio usvojen, da bi bio odlična smernica za grad kako treba da se ponaša i koji deo, da kažem, te priče može grad da iznese na sebi. Ali, kažem, opet vlada, eto, i dalje okleva da usvoji takav dokument koji je vrlo važan i koji će uraditi ono što sam rekao na početku, a to je da će pitanje kvaliteta vazduha premestiti iz domena ili nadležnosti Ministarstva životne sredine u Ministarstvo finansija i kod onih koji definišu budžet grada. Ako pričamo sad o nekim, stvarno, da kažem, brzim, super brzim mjerama koje bi mogle da na neki način, pošto ja isto mislim da u celoj ovoj priči postoji taj element gde ljudima treba na neki način pružiti neku nadu ili neku ideju da stvari ipak mogu pomalo da se popravljaju i da vidimo neke male korake, da vidimo da se nešto radi po ovom pitanju, da po tome budemo, da kažem, i ole optimističniji, da jednostavno se više ne vrtimo u krug. Neke osnovne stvari koje u vrlo kratkom roku treba uraditi u gradu jeste, na primjer, mera da se sve lokalne kotlarnice, škola, bolnica i tako dalje, da se jednostavno napusti mazut kao gorivo. Niko više ne koristi mazut kao gorivo. Znači, pogotovo to je, ne u javnim ustanovama. Pogotovo ne u javnim ustanovama i pogotovo ne u delovima grada koje su gusto naseljena. Evo, isto Nikola često malo tokom zime šalje iz Zemuna. Gde je ta kotlarnica? Toplana u Zemunu. Toplana u Zemunu. Znači, to je u sistemu beogradskih elektrana. Elektrana. To ujutru kad se založi, to stvarno izgleda katastrofa. Znači, ne znam šta da vam kažem. To je vizuelno je jasno da to nešto nije u redu. Mazut jednostavno treba da bude izbačen kao gorivo i tu je kraj priče. Što se tiče saobraćaja električnih automobila, ja mislim da je mnogo značajnija stvar izmeštanje teretnog saobraćaja da prolazi kroz centar grada koji ide kroz autoput. Znači, kamioni koji su dizelaši, zagađenje koje dolazi iz tih kamiona je neuporedivo daleko veće nego zagađenje koje dolazi iz malih
privatnih automobila koji se, da kažem, švrčkaju po gradu. U tom smislu treba da se radi zaobilaznica oko grada, kad će ona biti završena, kako će biti završena, ali teretni saobraćaj na neki način treba da se izmesti. Treba da se usvoji jedna afirmativna politika po pitanju životne sredine, znači stvarno prelaze sve granice, više to cela priča oko seča, šuma, uništavanja zelenih površina, zaista u gradu iz godine u godinu, to je svima isto vizualno jasno, znači zelenih površina je sve manje, situacija je sve gora, sve više imamo izbetoniranih površina, znači jednostavno ta praksa treba na neki način da se promeni, da se da prostora ljudima koji mogu da na neki način učine grad u tom smislu udobnijim za život i na neki način prijatnijim za život. Znači to je neka stvar, to neće puno popraviti zagađenje. U nekim slučajima vegetacija ili recimo drvored može da pomogne u smislu zaustavljanja lokalnog transporta, zagađenja sa ulice, recimo u stanove kad su otvoreni prozori i tako dalje, tako da to nije totalno, da kažem, besmislena mera. Naravno, to pošumljavanje i povećavanje zelenila neće rešiti te ključne probleme po pitanju zagađenja vazduha, ali daće ljudima neki mali prostor. I smanjuje se temperature vrućine u toku leta, to da ne pričamo posebno o tome, o toplotnom ostrovu, znači to je, evo skoro sam ja imao pristup nekim podacima koji se baš odnose na procenu toplotnog ostrova, ostrovu u Beogradu, vidi se da taj deo Novog Beograda koji postaje, da kažem, koji gubi tu zelenu površinu koju je nekad imao u prošlosti, da on postaje sve topliji i topliji. Beograd na vodi je, na primjer, postaje trenutno jedna od vrućih tačaka Beogradskog ostrova toplote. Znači, to je deo grada koji, znači, sadnja drveća u Saksiji, to nije sadnja drveća. Znači, mora da postoji pravo zelenilo da biste nešto uradili. Vi kad odete, mislim, ono, čim uđete u neko naselje, ako su stabla u Saksijama, znajte da to nije zelenilo. Znači, tako odnos prema zelenilu ne može da bude. Tako da, kažem, ta afirmativna odnos prema životnoj sredini, da više ne budemo svedoci tih stvari koji su svima očigledno jasne da se rade na pogrešan način, da se to više ne dešava. Isto, kažem, to nije direktno povezano sa kvalitetom vazduha, ali treba dati ljudima taj osjećaj da stvari mogu da se popravljaju, da idemo na bolje, da budemo malo odgovorniji i tako dalje. Naravno, država je počela, recimo isto, opet ćemo da dođemo do budžeta, počela je sa subvencijama za solarne panele, povećanje energetske efikasnosti, ali to je opet sve kozmetika. To je ono što sam rekao na početku, to je bukvalno šminkanje mrtvaca. Znači, količine novca koje treba da se ulože u takve stvari treba da budu daleko, daleko veće. Sve procedure treba da budu daleko ublažene. Za solarne panele su rekli da vam sad treba samo jedan papir. Razlika u odnosu na pre je što je bilo potrebno 25 papira, a u stvari na ovom novom papiru u stvari opet imate 25 tačaka kroz koje možda proći. Znači, samo su 25 papira sklopili da bude jedan papir. I dalje procedura za dobijanje dozvola za solarni panel, dobijanje statusa kupca proizvođača, to je i dalje komplikovano i više ljude demotiviše nego što ih motiviše da to urade. Toplotne pumpe isto treba da budu neka stvar koja bi trebala se subvencioniše, posebno u prigradskim naseljima. To je opet jedan izvor energije koji je kod nas vrlo podcenjen, u koji se ne ulaže, koji se ne promoviše. Tako da sve te stvari, ova tri elementa, tiču se energetske efikasnosti, solarnih panela, solarne energije, individualnih proizvođača i toplotnih pumpi, treba da budu neke opet prioritetne mere za ta prigradska naselja, koje isto su vrlo ozbiljni kontributori zagađenju, a tiču se, koje kolokvijalno zovemo individualni izvori. Znači, to su ovi koji preko zime koriste ugalj i drvo da se greju. Tako? Tako da, eto, to bi po meni možda bile neke tri stavke koje bi bile dobra ideja za početak komunikacije toga da stvari možemo da popravljamo. Znači, prvo da izbacimo mazot svuda gde to možemo da izbacimo, da to što je subvencionisanje solarnih panela, toplotnih pumpi i energetske efikasnosti, da to postane vidljivije, da postane jasnije, da postane afirmativnije, da privlače ljude da to urade, a ne da odbija ljude kad pročitaju prve dve, tri stavke, da probamo taj teretni težak saobraćaj na neki način da ga pomerimo, da unapredimo. Opet kažem, dizel autobusi su isto vrlo, da kažem, problematični u smislu količine zagađenja, gradski prevoz, naravno da postane efikasniji, pričat ćemo kasnije o tome, vidimo da je to isto vrlo važno. Efikasnost gradskog prevoza će isto malo da popravi stvari i kažem da imamo taj generalno bolji odnos prema životnoj sredini. To su stvari koje će da nam daju tu inicijalnu kapislu, da nam pokažu da stvari mogu da se popravi, da se nećemo više vrtiti u krug. A da bismo rešili problem, ozbiljno da bismo ga rešili, nećemo videti dobre rezultate, jasno vidljive, dobre i ozbiljne rezultate ne mogu da se vide bez 3 do 5 godina. U našem slučaju ja bih voleo da to bude 3 godine, zato što je problem urgentan. Dugoročno, verovatno nam treba i malo više, 6 do 7 godina nam treba da dođe, da se približimo
nivoima kvaliteta vazduha koji imamo, kažem ponovo, u bivšem istočnom bloku. Poljska, Rumunija, Bugarska, Češka, Mađarska, to su zemlje koje su daleko, daleko otišli ispred nas. Mi zaista na svim tim graficima štrčimo kao da kažem, Malecko, neko ostrovo u okeanu. To je neverovatno koliko su velike razlike između nas i njih. Eto, to bi bilo moje obraćanje. Naravno, ako bude bilo pitanja, vrlo rado ću da odgovorim. Hvala vam. Hvala i vama. Reč ima diplomirani inženjer Gradimir Stefanović. Izvolite. Ja sam ovde proveo prvih 12 do 13 godina prakse, onda sam otišao u London i ostao sam na par godina da naučim kako oni imaju alhemiju oko finansiranja metroa, ali onda sam ostao, evo, još uvek sam tamo i još uvek mislim da nije loše biti jedan most između jednog i drugog sveta, jedne i druge tehnologije i jedne i druge filozofije. Znači, krenut ću od jednog primera modernizacije tramvaja. Tramvaji su u jednom trenutku počeli da se zapuštaju u centralnoj istočnoj Evropi, tako da smo mi na UITP kongresu u Drezdenu doneli čak i Drezdensku deklaraciju koja je definisala kako da se najbrže i najlakše i najracionalnije tramvaji privedu svojoj funkciji. Primer nam je bio Berlin. Berlin je bio najbogatiji učenik te transformacije, tog procesa. Nemačka se ujedinila. Odvojili su oni na stranu neke pare za ujedinjenje i Berlin je prvi počeo to da crpi. Posle njega su mnogi, 150 gradova je ušlo u proces modernizacije. Ovde vam dajem primer berlinskog koncepta kako su uradili modernizaciju. Znači, koloseci da budu, što kažu, mnogo bolji, manje buke, manje zagađenja, upravljanje mnogo bolje, vozila mnogo bolja, stanice da budu modernizovane s informativnim sistemom i kontrolni centar koji treba da pomogne da brzina bude što veća i da se daje prioritet gde god je moguće. I naš Beograd je 2001. i 2002. donao jedan investicioni program, zvao se Belgrade Urban Renewal, koji je finansirala Evropska investiciona banka i grad Beograd u ukupnom iznosu ne malom od 180 miliona evra. Taj fond se vremenom nije kompletirao i strošio, onda je EBRD ušla sa svojim budžetom. Troškovi su bili tipičan naš prilaz. Zašto samo šin, ajmo i kablove od ispod, ajmo i cevi od ispod, i to je produžilo vreme i poskupilo vrlo mnogo. Beograd je ušao taj program, šine su skoro svuda zamenjene i modernizovane, ovaj Rakovički pravac nije još kompletiran, puno para uloženo, ali ostale komponente nisu dovedene do nekog paralelnog stanja. Nisu dovedene do toga da ta nova šina koja je išla od bloka 45 ka gradu je bila idealna da se uvedu prioriteti. Bukurešt je digao liniju 41, svoju tramvajsku modernizovu light rail sa povećanom brzinom, sa povećanim performansama, boljim napajanjem. Mnogi gradovi su paralelno, Leipzig, Dresden, znači unapređivali eksploatacione karakteristike, jer ljudi, nerado im se ulazi u nešto što ide pa stane, ide pa stane, ide pa stane, a svima je jasno da bi to moglo da teče, ko med i mleko, da teče, da vi od bloka 45 gotovo nigde ne stanete, možda samo na jednoj raskrsnici, da budete baksuzi, tramvaj pa da stane. To je planirano, Siemens je uradio recimo izvanredan sistem upravljanja adaptibilnog na bulevaru Kralja Aleksandra. Umeđu vremenu su, nije mu politički je ispuštena odluka da se, znači, programira tako da daje prednost javnom prevozu. Nije. Umeđu vremenu su se kamere izgubile, sakrile, odnele i mi sad imamo, taj Siemens je dao vrlo vrhunski softver za upravljanje.
za upravljanje, ali je uvek bila odluka političara šta će da kažu onome u kontrolnom centru, jel puštaš ili ne puštaš, ko ti se više sviđa, jel? To se, nažalost, nije desilo, znači moguće. Znači, moguće je da se, što kažu, u nekom kraćem roku, puno je studija, pazite, Beograd je uradio puno studija, strateških planova, sumpova, sve je to u papirima ima, ali postoji nešto, postoji kalendar na kompjuteru, na satu, i vi vidite da nešto što je početo 2002. Nemanjina je bila 2004. I vi vidite, pa nije se dogodilo. Mislim, vi možete pričati danas za sutra, pa sutra kažete bit će preko sutra. Ali od 2004. vi stignete u 2022. potrošili ste pare. Vrlo malo vam fali, ali vi nemate funkcionalne karakteristike dobrog tramvaja, koji će sad opet da se izvadi ljudi iz kola, opet zagađenje, opet se vraćamo na to da u stvari popravljamo tu ekološku sliku. Ali fale neki delovi mozaika. Neki delovi mozaika. Evo ova jedna tabela koju smo mi uradili na našoj, ja sam i predsednik radne grupe za modernizaciju tramvaja koja je formirana još 2004. Svi su je modernizovali, mi malo sporije. Ali tu su vam dati prikazi gradova u centralnoj istočnoj Evropi koji su napredovali i gradova koji su počeli pa stali. Znači, svi ovi, prva grupa Varšava je potpuno kompletirala. Budimpešta je modernizovala tramvaje, novi kombino, tramvaje idu, sad su još kupili kafova. Znači, mi imamo tih 30 što smo kupili i nije više od 10 u saobraćaju. Nije. Varšava i metro napravili. Pa da, umeđu vremenu, da. Gdańsk, svi ovi gradovi su bili odlikaši, Vukovci u modernizaciji. Ali mi molimo profesora da nas pusti, jel? A ne da budemo Vukovci. Tako da, recimo, to je jedan element, evo Nikola, ja sam i strašno podržao Centar za samoupravu zato što sadi i zaliva nešto što brzo raste i nešto što može da se implementira, a ne vodi teorijske borbe između jedne opozicije i vlasti. Znači, sve što Centar uradi, to je sve lako primenljivo ako postoji dobra volja i ako postoji neka i paralelna motivacija centru da se time bavi. Vidjet ćete ovde, ovaj dijagram je, vezuje se na poslovanje gradskih preduzeća. Ovde imate jednu tabelu, Nemačka asocijacija gradskih preduzeća saobraćaja je pratila i propisala norme koliko vam treba radnika za održavanje gradskog autobusa po jednom vozilu. Treba da znate, vozila su sve skuplja, autobusi sve skuplji, ali su sve savršeniji, imaju sistem dijagnostike, imaju sistem održavanja koji zahteva sve manje ljudi. I vidjet ćete ovde, recimo, u nekoj 71. godini trebalo 0,7 radnika po jednom vozilu. 2007. treba 0,1. Znači, 7 puta manje nego 71. Recimo, ako uzmete čak i ovo nešto što mi vozimo, 2000 tu nemačka donacija, japanska donacija MN-ovi koji su još živi, tada je trebalo 3 puta više radnika u održavanju. Znači, broj radnika se smanjuje, a zašto? Da bi se smanjili troškovi. Da bi se smanjili troškovi i da bi sistem bio atraktivan. Znači, to vam je indikator kako morate da neprekidno koristite plodove razvoja tehnologije i kako te plodove, recimo, upravljanje saobraćajem. Vi imate, ušla je ozbiljno grana veštačke inteligencije. Znači, recimo u Izraelu postoji Optibus firma koja ima 200 ljudi, pola doktora nauka, pola inženjera, koji se bave optimizacijom operacija autobusa na celoj mreži linija. Znači, ne na jednoj liniji. Evo, moj drug Branko Šnap, studirali smo zajedno, mi smo počinjali sa čaršavom, crtaš red vožnje. Da, red vožnja od jedne linije se ne može realizovati bez čaršava, mora da postoji neka veza. Ali ova kompanija, recimo, ima preko 300 klijenata u Americi i Engleskoj, koji plaćaju njene usluge, da im optimizira kretanje vozila na celoj mreži, pa ćete onda moći da uštedite između 25 i 30% eksploatacijenih troškova. Pazite,
eksplicitnih troškova autobuske mreže, a svi mi znamo da je danas je malo odnos poremećen, ali 25-30% su plate, 30% je gorivo, 30% su održavanje i ostali troškovi. Znači, vi praktično dobijate besplatne troškove eksploatacije, kao da bi neko poklonio gorivo. Ali treba, prvo, to je slavijanski bug, to sam ja otkrio u Rusiji. Mi ne verujemo u veštačku inteligenciju, mi ne verujemo u partnerstvo javno-privatno. Rus mi recimo kaže, ma kako privatno partnerstvo, tu će neko da uzme pare. To je prva asocijacija, neko će da uzme pare. Ja sam u St. Petersburgu, Leningradu, 2006. imao prvu ekspertsku misiju i IBRD me je poslao. Kaže, ajde idi ti si učio u marksizmu, ti ćeš najlakše da ih ubediš za partnerstvo. Ajde. 2006. sam ja uključio se u projekat, 2019. je otvorena prva ta linija, kao partnerstvo javno-privatno. Ali to je, to, da vam kažem, to je jedan slavijanski bug. Jedan bug u kome vi prvo brinete da li će neko da uzme pare, a ne šta ćete vi da radite i da jedete. Ali dobro, što kažu, to je život. Sljedeća, ono je bila jedna tabela, da, ovo je tabela koju svi koristimo. Znači, posle Berlina i reunifikacije u novim zemljama, Nove Zelande, znači Dresden, Cvikau, Leipzig, oni su krenuli u restrukturiranje preduzeća. Jer nekada, pazite, po uzoru na ruske firme, pa javno preduzeće ima i bolnicu, i školu, i obdanište, i sve to, i onda ima takozvani rekord koji smo mi govorili, klub, rekli smo kad smo radili za Svetsku banku u Rusiji, to je klub 10 plus, 10 više, to je klub gde imaš po jednom autobusu više od 10 ljudi. A nije potrebno. Znači, mogu te stvari. Evo ga primer Leipciga koji je ušao u mnoge prezentacije. To je broj radnika Leipzig Verkehrsbetrieb i njegovih subsidiary companies, znači 90-a to je pre rušenja zida, rušenje 89-a, ali znači 3.500 ljudi imalo preduzeće. E, onda se prelazi u restrukturiranje. Smanjuje se broj zaposlenih, pa sto odmah su smanjili za 500-600, jel? E, onda se uvode subsidiary company koje su prateće, sestrinske, kako se već to zove, čerke kompanije, koje preuzimaju, ali se uvek total smanjuje. Znači, sve je predmet ugovora. Recimo, Poljaci nisu mogli da se izbore sa vozačima. Skoro kao kod nas. Znači, ono kad krećete u analizu, vi gledate, analize efikasnosti, vi gledate koliko su vozila radila, koliko sati, a koliko ste platili vozačima, koliko sati, korespondentni broj časova. Onda vidite da je to 40-50% vi plaćate vozače za vozila koja ne idu. Normalno, evo moj drug Branko je vodio operativu, a uvek ima nespretnih, pod znakom navoda, raspoređivača, koji će uvek nekima da daju manje sati od planiranih, jel? I oni dobiju istu platu. A onda imate neke koji stalno rade prekovremeno i budu plaćeni u sekundu sve što su radili više. Ali pravite trošak. Ja sam uvek govorio, grad Göteborg je imao najbolji primjer. Rešili su 89. da pripreme gradsko saobraćajno za privatizaciju. 3 godine njima trebalo da peglaju unutra da ne bi bio fijasko. Nije bio fijasko, ali su izgubili 20-30%. Ušli su drugi prevoznici koji su ponudili uslove. Znači, privatnik si, razmišljaš, učestvuješ, isključujem i korupciju, ovo sve, što prvo treba da se izleči, prva tableta je za to. Ali paste, recimo, direktor GSP-a u Göteborgu mi je rekao da njegov najbolji drug sa fakulteta je konkurisao kao privatna kompanija i onda došao da mu kaže, i prešao sam se, nisam povećao vredno sati rada za vikend, ja sam gotov, šta će biti? Ovo kaže, pa bankrotirat ćeš, nisi gledao, znači, Svetska banka preporučuje tendere, ne kao kod nas da se odredi cena, nego jedan tender koji lepo kaže tražim ovo i ovo, naravno taj tender treba bude profesionalno odrađen,
tražim to, to i to, kaži mi tvoju cenu. Pojave se ponude, znaju se pravila vrednovanja, nije najniža cena i uslovi eksploatacije i sve ostalo. I dobiju ljudi, pazite, kad ste na ivici, dobijate, ne dobijate, onda vam nije sve jedno da gurate, da trpate troškove, jer nećete da dobijete, pazite. Znači, vi morate, kako mi ovde kažemo, ja sam izabrao, skidate gaće sebi da bi mogli da prođete, ili niste prošli. Ko je korisnik tih benefita? Pa naravno, putnici, društvo, svi su oni dobili za neki procenat povoljnije. Ali sad to treba uvesti u sistem, ali je mogućno, pazite, nije, ovo što je Nikola rekao, sve su to male aktivnosti kozmetičke koje će, pazite, i sve te promene uvijek treba da daju vremena nekome da shvati da tu više nema posla, pa da ode. Znači, ne pravite ni vi neki revolucionarni rez, pa vam oni dođu glavi. Ne, nego polako zatežete i polako date njima do znanja da skupi hotel, nemoj više da se baviš prevozom, nećeš imati zaradu, jel? Ja radim u Jordanu neku, upravo to, kupe hotel, kaže ovde, pa nema posla. Pa nema, ne, do što si cedio, iscedio si, ceđenje je završeno, sad kupi hotel, pa dok te tamo ne oteraju, odande, jel? Znači, ima puno prostora. Ovo je jedna studija koju čak IBRD je puno ulagao u Beogradu autobuse od 2000. godine, i stalno su terali grad Beograd uradi neku reorganizaciju stratešku i uvek je Beograd vrdo nešto uradi, ne uradi i uvek je to bilo bolno, pazite. I zašto je bolno? Zato što sindikati kažu to je to. Ova strateška organizacija poslednja radili su portugalski konsultanti 2018. I onda je sindikat rekao nema prostora, nećemo više pričamo o redukciji broja ljudi, nego ćemo da pola test neke studije organizacije se bavi motivima, kako da motivišeš rukovodioca, kako da motivišeš. Ali što kaže, kalendar radi, ne može to večito da se prikriva. Evo vam cifre iz studije koje su oni uradili, u kojoj su dali jedno poređenje broja radnika po jednom autobusu. Znači, nema laganja, nema... Slučajno je Vesić iz Kraljeva, ali ne možete prodati sir kao kajmak i gotovo. Znači, imate ovde, znači, procenat broja ljudi, radnika za razna preduzeća, STCP je Portugal, znači, koji ide od 2,5 pa do 6. Znači, GSP je tu naduvano i ne možete brojiti prvi, drugi pa osmi, nego idete redom i stignete do 6. Znači, tehnologija, kao što sam rekao i kao što ste videli od Nemaca, tehnologija se poboljšava i nema potrebe da vi plaćate nekom da isti broj ljudi kao pre 10 godina bude plaćan i da spava, u stvari. Nema problem, svako traži gde je udobnije. Idemo sledeće. Sledeće što bi vam rekao, a to se odnosi i malo i na metro, to je kako se projekat sprovodi. Znači, UITP ima svoju konstataciju da metro ne može da se uradi bez saglasnosti tehničke struke, ekonomske struke i treće je političke. I normalno je što sve tri. Sad samo je pitanje kako se te tri struke preklapaju i koliko svaka struka uvažava onu drugu. I ne dozvoli se nikad da jedna zadnja, znamo koja je ta zadnja, da ona prelama i tehnička i ekonomska rešenja i da kaže nema veze i bit će para. Ko kaže, ja ti kažem. I dovodi vas do nekih neracionalnih rešenja, jer pare nisu problem. Pazite, to su sve faze razvoja projekta gde vi ništa i nemate. Znači, lako je reći pare nisu problem, ali kaži mi kroz 5 godina kad ne bude bilo izgrađeno, jer su pare bile problem. Znate, to su dugoročni projekti i lako se rastežu. Recimo, mi smo imali u radnoj grupi za tram train, imali smo jednog čestitog čoveka koji je probao da uradi to u Luksemburgu i puklo im, on je napisao zašto je luksemburški tram train otišao na slepi kolosek. Sad su ga pre par godina, znači ovo je bilo pre 20 godina. I napravio jednu poštenu analizu
gde smo mi pogrešili. I onda ćete videti svi ti dugoročni projekti. Oni imaju neke faze kad vam vetar duva u leđa, pa imaju faze kad vas vetar duva u lice, pa vas usporava. Ali oni su konstatovali, i on je to iskreno, i ja imam taj njegov referat. Znači, prvo, korišćenje političke prednosti te navodi da poveruješ da tebi ne treba ništa, da ne treba drugima ništa da se objašnjava, da je to sve, biće, rekao ovaj, reći će, lupit će rukom o sto, jel? Ali se to vremenom, pošto je dugo projekt, kad svaki tih projekata se priprema 5 godina, pa 6 godina gradi, jel 7. Promeni se odnos, oni su izgubili tu podršku, a nisu, a uvek se u svim tim našim uputstvama Međunarodne unije drži kontakte sa medijima i drži kontakte s građanima. I nećeš da pogrešiš, jer te oni najlakše otpišu. Pazite, nešto ste omanuli, neko možda kaže propustit ćemo ga, a neko možda kaže sad ćemo ga pustiti on iz vode. Dosta je. I naveo je dosta drugih normalno razloga odnos s urbanistima, namene površina, ali je pogodio sve što se u mnogim gradovima dešava, ali oni u Luksemburgu nisu, što kažu, krčak ide na vodu dok se ne razbije. Razbio im se krčak, jel? Ne, nema, nisu, stao projekat. Tako da, svi ovi dugoročni projekti su korisni, dobro je što se odričemo, recimo, bolnice, a gradimo metro, lepo je. Ali sve to mora da bude u nekom skladu, da bi se kompletiralo. Mislim, vama je cilj, nije da se priča, Beograd priča o metrovu 60 godina, ali u principu, kad ćemo da se vozimo? Ja sam, recimo, u jednom trenutku popustio s mojim kriterijumima, upisao sam se na fakultet zbog toga što će saobraćajni fakultet da radi metro, znači upisao sam se 69. Rekao, daj bar između dve stanice da uđem pa da izađem, i da kažem, Beograd ima metro, jel? Ali pazite, recimo, zbrzan je taj 2015. model transportni. I onako je vrijeme da se, recimo, ponovim. Nemate kakav treba model, pa vi ne možete ni da vrednujete. A koja je razlika ako voz ide u Prokop ili ako metro ide u Prokop ili ako ne ide u Prokop? Ko je? Kako ste izmerili? Po kom osjećaju? Znači, proba se, model vam služi da kad planirate, uradite, a šta će biti ako krak produžimo od donjeg dela Žarkova, pa odemo do Vidikovca, Labudovog brda. Šta se desilo? Koliko smo automobilista preveli na... Ili su ljudi rešili, ma nisam lud, idem tramvajem, pa da presedam onda na metro, pa hvala ti, jel, na priči. Tako da je dobra baza podataka. Evo, imamo za početak 2000 nekakvih odgovora, jel tako? Ali dobra baza podataka mora da vam, naravno život se menja, strategije se menjaju, danas je benzin ovoliko, sutra je onoliko, bio je rat, neće biti rata, doći će neki novi rat, ali u principu bez dobre, pitao sam profesor jednog sa saobraćajnog, kako je moguće da Beograd još uvek nema kompletno, korektno odrađen četvorostepeni model koji pomaže za planiranje. Kaže, imamo u Lajkovcu, uradili smo sada fakultete i uradili za Lajkovac četvorostepen. Ja kažem, odlično. I onda nešto menjaš u Lajkovcu, platiš 3000 da se neki autobuski stup iščupa, pa da se premesti u sledeću ulicu i sledeće 3000 polaganje novog stuba. A ovde pričamo o 6 milijardi, pazite. Znači, moramo da znamo zašto dajemo pare. Ili smo se prešli, pa kad se pređemo, ne vredi nam. Ne možemo stanicu da iščupamo pa da je pomerimo. Jel? Tako da, tim koji ima centar, ja pre neki dan sam upoznao ključne ljude iz centra, oni su zreli da uz nadogradnju jednu daju nepristrasne. Uvijek sam rekao Nikoli, što bi ubaci samoupravljanje, ali dobro, tako se zove samoupravljanje, vraća nas na lepa vremena, svi smo bili mlađi kad je bilo samoupravljanje, ali mora da postoji neko telo, neka institucija. Beograd nema, nažalost, direkciju, ima sekretarijat, ali nije intencija kad su se direkcije pravile, bilo da budu tri pola. Građani, vlast i direkcija koja optimizira odvijanje saobraćaja. Mislim, imamo vlast koja određuje kako će... Moj dobar drug je Jovica Vasiljević,
on se ne meša nikad u strateške odluke, ali u principu iseko ruku, mislim, iseko sebi, odnosno grad iseko jednu ruku koji može da balansira i želje građana i mogućnosti grada, ali da to bude, ne, znači, te agencije, direkcije su u celom svetu 2000-ih godina, ko pečurke posle kiše. Ali imamo to što imamo, imamo centar koji je, ja vam tvrdim, sposoban da mobiliše, normalno pod ispunjenjem nekakvih drugih uslova. Ne bavi se centar razmišljanjem o razvoju grada altruistički, a pare dobio od sultana od Bruneja. Ne, nego mobiliše sve što je moguće, što kažu, iz jednog džepa u drugi, prebacuje, omogućava ove naše aktivnosti, ali su izuzetno, oni su po meni ta direkcija, u stvari, u oblasti javnog prevoza. Oni su neki treći pol, tri tačke prave ravan, dve tačke prave pravu, je li tako? Znači, imamo tri tačke da formiramo jednu ravan za objektivno rješavanje i problema zagađenja i svega, pasti, nije samo prevoz. Ali je sve to povezano, sve to deo jednog kruga velikog održivosti, balona. Znači, i zaštita, i bolji uslovi života. Evo, radio sam sa Svetskom bankom za Beograd studiju električnih vozila, pasti, i mobility, znači i autobusi, kamiona i svega. Mi nemamo struje, kad bi imali para da kupimo 20% električnih vozila, što je ništa, jer evropske regulative za clean transport, clean city, idu na 60% 2030 koje neke. Znači, ne možemo, nemamo ni struju, ali onda smo ustanovili jedan paradoks. Paradoks ili sliku naše bede, ignorisali smo da se vremenom vozila tehnološki razvijaju, ugodili su se standardi kalifornijski, pa Euro 1, 2, 3, svi su oni zavrtali za pomalo performanse u zagađivanju. I vi imate strašnu razliku između Euro 1 i 2 vozila, čak i Euro 3, kad idete gore na Euro 5 i 6. Znači, Euro 6 se čak smatra čistim vozilom. Ali ne treba ni da bude ni 30% elektrike, ni 20%. Mi smo ustanovili stvari da potencijali u Srbiji su jedva ako dobace do 5%. Zbog cene. Ali smo onda ustanovili, neko oni idu na 5% do 2030. Ali ajde da popravljamo performanse onoga, daj da nađemo neki 1000-2000 neke donacije, nekog povoljnog kredita, da neko ko ima euro 1, euro 2, doplati 2-3 hiljade i ode na euro 4, euro 5. I već vam pada ta kriva dekarbonizacije. Strašno, strašno pada. E sada, tu isto ima posla, to je, studija je još u razvojnoj fazi, znači sad treba izmisliti mere, propise, samo da se ne pretera pa da budu neki kriterijumi, ako imaš cipelu 46, a imaš ovo, onda ćeš dobiti ili nećeš. Ali inače, to je jedno od putanja da se struktura voznog parka, naravno i u javnom prevozu svuda, da se ona profini, da ona ima što više euro 5, euro 6. Nemaju ljudi pare, pazite, mi smo gledali, lako je. Neko živi u Beogradu, radi u Lazarevcu, njemu treba auto, ne možete i njemu kaži da je gotovo zabranjeno, snađi se, vataj voz, čekaj 3 sata. I to je, mislim, kako da premostimo našu muku i bedu? Eto, to je, ne treba se zanositi da ćemo povoljan kredit, pa će svi da kupe električno, je li tako? I onda da im zaplenjujemo i kuću i porodicu, jer neće moći da vrate kroz 7 godina. Hvala, evo ja uvek pretaram sa starošću, je to tako. Aha, vidjet ćete. Da. Hvala, gospodine Stefanoviću. Možemo na pitanje, izvolite. Pitanja, komentari, evo, profesor Momčilović. Prvom redu. Mogu da vas zamolim samo da uzmete mikrofon? Vladimir Momčilović sa Saobraćajnog fakulteta u Beogradu. Pa, evo ovako, ja bih dve stvari samo rekao, mislim, svaka čast, stvarno, i Centru za lokalnu samoupravu, a i izlagačima takođe, osim vas, i sa jednom i sa drugom stvari zaista
sam upućen sam i u jednu i u drugu stvar. Ono što je možda interesantno za nas i gde bi trebali da se da ovaj da pazimo u budućnosti zaista, evo sad je grada pomenuo i tu stvar. Ovaj, to je što Evropa 2035. bukvalno ovih dana glasa Evropski parlament o izbacivanju vozila sa unutrašnjim sa motorom sa unutrašnjim sagorevanjem. Znači, nova vozila, 2035. Šta to znači? To znači da do 2050. će potpuno izbaciti vozila sa motorima sa unutrašnjim sagorevanjem, koja će da dođu gde? Kod nas. Znači, svi ti krševi, kako da kažem, to što zagađuje, činjenica da ovo što je grada rekao, ne možemo mi da očekujemo da odmah imamo, da kažem, elektrovozila, hibride i tako dalje. Ali, kod nas je još uvek dozvoljen uvoz Euro 3. To je 2001. godina. Sramotno je da mi dopuštamo i dalje, znači u 22. godini vozila koja su 21. godinu stara da ulaze zato što time dajemo privid visokog standarda stanovništva. A taj visoki standard zagađuje jezivo, da kažem, to je ovo što smo videli. Druga stvar, evo vam promena politike. U Sloveniji je u isto vreme kad su i kod nas bili izbori, negde oko toga i kod njih su bili izbori, na lokalnom nivou Ljubljana se, znači, promenila, potpuno je promenila vlast i oni sad imaju vlast koja je zelena vlast. Nepunih mesec dana nakon nove vlasti oni uvode zabranu automobila u centru Ljubljana. Znači, kad imate nekoga ko je opredeljen za životnu sredinu, za zaštitu životne sredine, bez obzira na posledice, činjenice da oni možda nisu dovoljno to prostudirali i da ovaj, zaista, ajde, okej, da kažem, Slovenija ima neku istoriju i tog ekološkog pokreta i tako dalje. Međutim, ideja već je toliko uznapredovala, da kažem, svuda u svetu, da su oni već došli do toga da imaju ono, kako da kažem, kritičnu masu da odrede neke stvari da sprovedu. Kod nas neće to da ide tako lako, znam, ali opet treba raditi na svim ovim stvarima, znači na unapređenju kompletnog sistema. Tako da podržavam potpuno ovu priču. Hvala. Hvala i vama, gospodine Momčiloviću. Hvala, ako mogu samo da dodam, izvali. Profesor Momčilović je veliki prijatelj CLS-a i zajedno sa njim smo svojevremeno formulisali jedan predlog koji je izazvao dosta pažnje, ali nažalost nije sproveden. Ovde to sprovođenje najviše kaska, to je da se vikendom zabrani motorni saobraćaj, izuzev ekološkim vozilima u Košutnjaku, u plućima Beograda. Tako da, zaista nisam hteo da izdvajam nikoga, ali tu je i Milenko Jovanović, tu su naši brojni prijatelji, Nacionalna ekološka asocijacija, tu su brojna udruženja danas sa nama. Apsolutno nije tačno da na Beogradskom univerzitetu, da u beogradskim poslovnim krugovima, u organizacijama, grupa građana, zaista ima dovoljno i ideja i energije i pameti da se većina ovih problema, rekao je Đura, u nekom okviru od 3 godine plus, zaista reši. Sa mogućnošću da već za 6 meseci vidimo neke prve benefite. Zbog čega se to ne dešava i zbog čega, evo, u 2022. i dalje pričamo o predlozima, a ne evaluiramo neka rešenja, to je značajno pitanje. Vidim se, ja setio se jedne stvari, ilustrativno je dobra, a tiče se prevoza. Kod nas je republička vlada pre, sad ne znam vremenski, ali možda 6-7 meseci donela odluku o promeni načina registracije automobila. I doneta je odluka da što je auto stariji i što ima veću kubikažu, da ćete vi platiti manju registraciju. To je što znači da ćete dišete gori vazduh. To je najilustrativniji mogući primer koliko je kvalitet vazduha i života sredina daleko od prioriteta vlade. Znači, niko, ako imate prioritet da popravite kvalitet vazduha, ne smete, ako ničeg drugog, iz marketinških razloga donosite odluke koje su u totalnoj suprotnosti od toga. Kod mene, ja mislim da je jedan od problema zašto se ništa ne radi po pitanju ovih stvari, jeste što ljudi koji su na tim pozicijama koji treba da donose neke odgovorne odluke, njih životna sredina suštinski dalje ne interesuje. Ja mislim da kad čuju reč životna sredina, da ne pričam o tome, da kad čuju klimatske promjene, da im se malo u stomaku pokrenu neki procesi. Znači, ja mislim, i tu se vidi napredak, iskreno da kažem. Mislim, ja pričam sad ovako, zašto stvarno već 10 godina sam uključen u neku vrstu javne rasprave o svemu ovome, pa mi se nagomilalo mi se to iskustvo komunikacije. Mora da priznam da se sam rečnik popravio, ljudi.
Znači, ljudi koji učestvuju u politici danas umeju da pričaju o životnoj sredini malo bolje nego što su umeli pre 4-5 godina, što je pohvalno, zato što vidim da danas mogu i da sklope neke rečenice koje možda imaju nekog smisla gledano iz stručnog ugla i da daju možda neku observaciju malo, koja je malo šira od pukog nekog, ono, da kažem, čitanja sa papira i tako dalje. Tako da, životna sredina, nažalost, će postati ozbiljan deo njihovog profesionalnog života, iako se to njima trenutno ne sviđa. Ali treba da dođemo do tog trenutka da ljudi koji zaista sede na važnim pozicijama, kao što je primjer Ljubljane, da vi imate grad gde imate jednu vlast koja zaista želi da se bavi životnom sredinom na odgovoran način, da je životna sredina deo, da kažem, njihovog političkog i tog upravljačkog bića, a ne nešto na što su oni primorani, da, čime treba se bave narednih ono 15-20 minuta dok traje konferencija za štampu, da sklepamo neki odgovor, pa ma šta rekli, i onda ćemo sutra da vidimo šta će da dajemo. To je razlog zašto je kod nas i dalje ništa ne dešava. Ja se nadam opet, ovo je po meni ohrabrujuće, da se stvorio taj front pritiska, da postoji jasna indikacija da ljudima životna sredina postaje sve važnije i važnije, a to jeste inicijalna kapisla, opet, nažalost, za ljude koji rukovode, jednostavno žele da zadrže svoje pozicije na sledećim izborima. Nemoguće je praviti do u beskraj pogrešne korake i mislim da će to te ljude, da će im pomoći da još bolje usavrše to svoje poznavanje životne sredine i rečnik i tako dalje. Ovo možda zvuči malo, da kažem, grubo i cinično, ali jednostavno... Mogu ja da dodam nešto? Stigli smo do jednog izraza, ne znam da li se još ovde upotrebljava, to je koketiranje sa građanima. Povlađivanje. Znači, moraš da sprovedeš ideju, pa makar puko. Recimo, Boris Johnson iz prelaza iz prvi u drugi mandat u Londonu, bio je gradonačelnik Londona, upalila se jedna crvena sijalica i kaže u autobusima se švercuje više od 5%. Pet nedelja pred izbore, njegove izbore. On da u Guardianu jedan vrlo ozbiljan intervju i kaže prešlo je 5%, mi više ne možemo da dozvolimo parazitima da se voze za džabe i da nam ruše celu lokalnu neku ekonomiju. Ne damo. Pazite, ajde, dajte mi ovde neko koji će 5 nedelja pred izbore staviti prst u oko onima što ne plaćaju prevoz. Pa ne može, pazite, ne može, jedan put može, jedan put ne može, besplatno, jer se... Plaća ili se ne plaća? Ako se ne plaća, onda nam trebaju pare. E sad, nema para, jel? Aj sad platite. Ali ne možete tako da trenirate ljude, sad je toplo, sad je hladno, pa ti vidi šta ćeš, ješ. Sad mora ili sad ne mora. Znači, ta neka mera koketiranja mora da bude, ajde da kažemo, standardizovani između opozicije i između vlasti. Ne može opozicija sad da nudi sve za džabe, a vlast da pukne. Ili jednom periodu je vlast rekla nemojte ništa da plaćate. Neka opozicija. Ali urušavate nekakav principe urednog života. Znači, nema urednog života u velikom gradu dok se svi uslovi finansiranja, poslovanja ne ispune. Pa, idi 3 puta manje u kafanu, ali plati prevoz, recimo. Ali nemoj da kažeš što bi ja plaćao prevoz kad ne moram, a pivo je tri kanistera, ono, limenke, piva dobijem za cenu jedne karte ili 3 vekne hleba ili ne. Sve je to, ali mora da ljudi shvate da postoje nekakvi troškovi, da u pekaru ne možete da uđete i uzmete hleb pošto nemate i da ga ne platite, nego onaj ko vrši uslugu, normalno. Pričali smo Nikola i ja, neplaćanje dugovanja GSP-a. Sve to pravi nekome korist, znači, onaj zna da neće biti plaćen u roku, on je zveknuo cenu neku i on sada ono, raspituje se što pre to bolje. Ali u principu uvodi se nered u sistem. Ko zna koje ćete đubre da kupite za delove koje ne morate da platite u zakonskom roku. Razumete? Znači, opet sam koketirao sa sobom. Evo, da ne otužimo mnogo, ali opet kažem, postoje zaista neki sistemski problemi koje moramo zajednički da rešimo. Normalno je da se političari bave donekle i političkim marketingom i da koketiraju sa građanima. I dobro je što je ministarka za životnu sredinu naučila neki elementarni rečnik, što se medijski ispraća svaki put kada se neka kotlarnica ugasi. I to apsolutno nije loše. Međutim, iza toga mora da postoji jedan ozbiljan sistem. Mi smo imali u zvaničnom programu Beogradskih elektrana
precizno određeni cilj za koji su bila obezbeđena sredstva i za koje postoje tehničke mogućnosti da se do grejne sezone prošle godine ugasi toplana na mazut o kojoj smo pričali i da se Zemunci prebace na grejanje preko toplane Novi Beograd koja koristi relativno ekološko gorivo, prirodni gas. I u redu je da se političari i slikaju i koketiraju, i ja to razumem, jedno kraće vreme sam ja bio političar ili polupolitičar, ali ne može da se desi da direktor Beogradskih elektrana ne sprovede dve godine tako vitalnu meru i da ostane na svojoj funkciji. I da kad odete na sajt Beogradskih elektrana da vidite da li uopšte priznaju problem i kako misle da ga poprave, vi vidite prve dve vesti na zvaničnom sajtu Beogradskih elektrana. Prva, da direktor čestita građanima Uskrs, a druga je da čestita američkom ambasadoru dolazak u Srbiju. E, to ne sme da se dešava. Iako donekle neke ljudske i političke stvari možemo da razumemo, ali to da nema sistema, da nema odgovornosti, da nema profesionalne uprave i upravljanja javnim komunalnim preduzećima, to je nedopustivo. Pazi, ne treba da ga tera, nego treba sam da ode kad nije realizovao nešto što je sam obećao, jel? Ili bar da kaže zašto nije. Jel imate još eventualno nekih komentara, pitanja? Ne, uzmite mi. Konferencija se prenosi online. Nikola, jedno pitanje. Spomenuli ste sutrašnji dan informiranje Skupštine grada, poslanike i tako dalje. Vaša organizacija koju vi predstavljate, na koji način će te poslanike koji sada sede tamo naterati da rade u interesu građana? Ova priča je danas savršena i oko saobraćaja, i oko ekologije i sve. Koji način ćete vaša organizacija da nama bude bolje građanima ovog grada? Hvala veliko. Hvala vam puno. Pre svega, pa znate me, mislim, ja hvala vam puno, evo samo konkretno, znači mi ćemo, između ostalog, spomenjali ste ovaj zadušnički saziv koji sutra stupa na snagu, mi ćemo zaista, ako su moje informacije tačne, a obično jesu, vrlo brzo ćemo imati izbor gradonačelnika već u narednih 10 dana, i nakon toga, nakon te dve konstitutivne i sednice na kojoj se bira novi gradonačelnik, zamenik i gradsko veće, krenuće da dolaze materijali za gradske sednice, jer ono što mislim da je dobro, to je da kod nas ipak gradska skupština u Beogradu, tako i u čitavoj Srbiji, usvaja skoro sve. I dobro je što izabrani odbornici imaju mogućnost da glasaju o gotovo svim predlozima gradske uprave. Mi ćemo kao Centar za lokalnu samoupravu uoči svake sednice i nakon svake sednice govoriti o ključnim temama, govoriti šta je dobro, šta je loše, govoriti ko je kako glasao i prozivati, ako je neophodno, i gradske funkcionere, ali i odbornike, pre svega vladajuće koalicije, ali i one druge, za loš rad, odnosno nerad. Tako da u saradnji sa građanima, sa medijima, sa strukom, nadam se da ćemo stvoriti dovoljnu kritičnu masu da možemo da utičemo i na savest, i na političku, i na ličnu, i na medijsku odgovornost svih koji će biti u poziciji, a ukoliko bude ponovljenih izbora u Beogradu, mislim da će Centar za lokalnu samoupravu imati zapaženiju ulogu nego što imao na prethodnim izborima, jer smo, cilj je bio da se gradi jedna ozbiljna stručna organizacija, da se prepusti političkoj eliti da pokaže šta zna i koliko može. Ovaj put mislim da ćemo biti nešto aktivniji, jer status quo definitivno mislim da ne odgovara nikome. Ako su to shvatili čak i oni iz vladajuće koalicije, mislim da to mogu i moraju da shvate svi. Hvala Nikola. Molim vas, uzmite mikrofon, sad će vam koleginica dodati i predstavite se. Dobar dan svima.
ovde govorimo o lokalicama, ja sam lokalac, znači vodim udruženje građana Stara Bežanija. Kako kažu, obično, kako smo mi na Novom Beogradu, a ja kažem ne, Novi Beograd je u Bežaniji, jer je Bežanija od 55. godine sve svoje prerogative opštine predala Novom Beogradu i mi smo trenutno došli u situaciju da jedna ulica jedina koja je ostala je napadnuta od ja ću to reći ovde odgovorno, sa mafijom građevinskom. Žalim se ovde javno pred svima na odnos naše opštine prema svom lokalitetu koji je staro 500 godina. Mi smo neki dan dobili u poštanskom sandučetu jedno pismo, ne adresirano na imena ni jednog bežaninca, i kaže: poštovani komšije, moram to da vam pročitam. To je jedno pismo bez potpisa, bez tako dalje. Kaže: verujemo da ste već upoznati. Oni veruju da su već upoznati sa činjenicom da je u toku izrada plana detaljne regulacije za blok između ulica Vojvođanske, Sučinske, Dušanovog, Kasevića, gradske opštine Novi Beograd, u čijem sastavu se nalazi vaše katastarske parcele, a na osnovu odluke Skupštine grada Beograda, objavljen u Službenom glasniku Beograda broj 42. Obaveštavamo vas da je elaborat za potrebe izrade navedenog plana izložen na rani javni uvid od perioda 30. maja do 13. juna na sajtu grada Beograda, tako dalje. U navedenom periodu informacije zainteresovanim licima biće dostupno u vreme od 12 do 18 časova, utorkom i četvrtkom, gradske uprave grada Beograda, ulica 27. marta u Suterenu. Neki dan su, kaže, stavili bombu, tako da i ta jedna rasprava nije obučena. Zašto vam ovo kažem? Ovo vam kažem jer smo mi ovo pismo dobili 4 dana posle objavljenog javnog uvida. Znači ovako. Da, opština. Ne, ovo je privatni investitor koji nam je poslao. Znači, mi, bežaninci stari, 500 godina... Ne, opština apsolutno je godinu znala da se nama svilen konac mota oko vrata i mi dobijamo od investitora koji je sedeo, nećete verovati, u 27. marta, on je davao informacije o svemu. Mi koji tamo živimo 500 godina u kući u kojoj ja živim, je 6 generacija ljudi koji su tu provela. Ja sada moram da vam kažem, vi ste govorili o ekologiji, govorili ste o zagađenju vazduha i tako dalje. Tek sada, kroz ovu diskusiju ova dva gospodina, ja sam u stvari shvatila da se svilen konac našim bežanincima posle 500 godina borbe da se očuva ta teritorija, da ćemo mi da posredamo od sopstvenih janičara ili već ne znam kako da ih zovu. Znači ovako, imali smo priliku da dobijemo gaz. Novi Beograd živi, ima ruralni i urbani deo. Ruralni deo je naše selo koje traje 500 godina, dakle za ovaj naselje bežanijskih ilegalaca koje je nastalo posle rušenja 2/3 Bežanije, a drugi deo, zona B, nastala je tako što je IMT za svoj radnik omogućio izradu legalnih zgrada. Jedino legalno naselje je naše naselje Stara Bežanija. Ja živim u Vojvođanskoj ulici koja je dugačka 1490 metara. Nećete verovati. Novosti su objavile pre nekoliko dana, pre u petak. Kažu ovako: nova lica Stare Bežanije, valjda da nas obraduju kako ćemo biti srećni što ćemo se otići u inkubatore. Oni brinu o našim životima tako što, znači, grad, Novi Beograd, na čelu sa Šapićem, doktorom Aleksandrom, nas nikada nije primio, ne samo to, nego je postojala mogućnost kada se gradila ulica Vojvođanska da se postave gasna mreža i da mi kao pristojni ljudi, kao ljudi koji smo tu prvi na tom terenu, da mi možemo da se normalno kao pristojan svet, urban svet, grejemo na gaz. Ne, mi smo ostali potpuno izrubljenici. Kod nas se loži svašta. Znači, mi ložimo šta god stignemo, jer nemamo to, ne samo mi, nego i ledine i tako dalje, to je već širok problem. Nikada Srbijagas je imao veliku želju da nam pomogne. Nećete verovati da je Surčinska opština dobila gas do Vinogradske ulice koja se deli na pola Novog Beograda. Verujem da veliki deo većnika u opštini Novi Beograd ne zna ni gde im je atar opštine. Znači, pola ulice Vinogradske koja je sva napravljena bespravno, oni imaju gas. Druga polovina koja pripada Novom Beogradu nema gas. Znači, Srbijagas je želela da nam pomogne oko gasifikacije. Novi Beograd, opština Novi Beograd i njihove strukture nisu bile naš strateški partner i nisu stali iza nas.
Ne samo što imamo privatne investitore koji su napale posljednje uporište borbe jedne grupe nas da sačuvamo istorijski deo ovog dela grada. I to tako strašno nam se dešava. Ja moram da vam kažem, smo mi bukvalno ovih dana fizički ugroženi od strane... To je moj telefon, ne znam ni da ga ugasim. Jel možete da mi ugasite telefon, molim? Negde, evo, sad se izvinjam se, ovo mi je vrlo važno da... Jel znate da ugasite ovo? Znači, ja samo želim da vam ovako, da bi smo do kraja rekli šta je ova Bežanija. Da bi smo vam do kraja rekli koji se teror vrši nad našim nama kao ljudima. Ali, ajte, molim vas da to bude ukratko. Ja vam kažem, mi smo stvarno ugroženi fizički. Ja samo da vam pročitam jedan deo Bežanije i neću vas više zademariti. Ovako, kaže ovako. Zato je tema Vojvođanska ulica, više od našeg okupljanja. Vojvođanska ulica je metafora za stradanje i ubijanje jednog grada. Vojvođanska ulica je metafora za poniženje građana. Posljednja oaza vekovnog trajanja, sve dok lepote življenja. Početak Vojvođanske ulice je slika njenog kraja. Brišu nam sećanja da su ovdje živjeli normalni ljudi, komšije, porodice, kumovi. Starosedlački srpski narod, satiren u rezervat, kao riba u plićaku. Lovi građanska mafija. A samo da vam pokažem šta je napisala, šta je objavila neke dan novosti. Kaže, novo lice Stare Bežanije. Deo Stare Bežanije među Vojvođanske, Surčinske ulice i tako dalje mogao bi da dobije potpuno drugačiji izgled jer je Sekretarijat za urbanizam i građevinske poslove stavio na radni javni uvid plan detaljne regulacije. Da li možete da verujete da mi građani koji živimo u ulici ne znamo za to da su neki grupa odlučivali o našim životima, da mi ne znamo za taj primut. Znači, novosti to objavljuju. Njime je obuhvaćan prostor od 7,2 hektara na kojima bi bili izgrađeni objekti za stanovanje sa komercijalnim sadržajima. Ovdje bi u budućnosti mogao da nikne 1319 novih stanova, a sa sadašnjih 345 stanovnika, znači i brojali su krvna zrnca, ovaj broj bi bio povećan na 3825. Komercijalni objekti trebali bi da obezbede zaposlenje za 2638 radnika. Trenutno ovdje radi svega 30 ljudi. Da li verujete vi u to? A samo da za vas sve pričate, kažem ovako. Znači, ne samo što smo napadnuti. Znači, čovjek je izgradio, ne znamo komu je to dozvolio, na samoj lesnoj ivici naselje i ušao u najstarije groblje Bežanije koje od 1500. godine do 1890. godine bilo aktivno groblje. Znate li da je u ulici Vojvođanskoj, koja ima sve projektovano na 5 spratova, jedan je bio jednaki i podigao je zgradu i narušio potpuno ambijent na 12 spratova i napravio kineski zgid gde nema protoka vazduha. Ja vam govorim, da li znate da je u vodotoku reke Save 50 vikendica i dalje raste, da je nasip skoro razbijen od 30 tona kamiona koji svakodnevno voze po tom nasipu koji direktno ugrožava Novi Beograd. Ja, Volga Ilić, vodim udruženje građana Stara Bežanija već 15 godina. Brinemo o memorijalu, brinemo o nekoj našoj vertikali, o nekoj strukturi. Da li stvarno neko želi? Mene je neki dan kontaktirao Nikola. Nama se desilo čudo. Znači, ne samo što imamo lex specialisti za izgradnju puta Novi Beograd, Surčin, ne samo što imamo... Molim da samo malo sažmemo i da, jer je kraj događaja. Dobro, završila sam. Da, samo da pišemo. Hvala na pisanju, ali samo da vam kažem, svi se gušimo, guše nas, ja vam samo kažem ovako, mi kod nas su paori koji su uplašeni i preplašeni. Ja ovdje ne pravim nikakvu reklamu, Nikola me pozvao. Ja mislim da neću da sedim, da vam ne kažem, mi ćemo naći načine borbe, ali smatram da mi ovdje svi koji sedimo, i novinari, svi, moraju da znaju za ovo bešeće koje se dešava na Novom Beogradu. Totalna jedna strahota da nama mafijaši bukvalno ulazu u dvorišta, mere nas, prete nam. Ja mislim da to grad treba da zna. To je deo borbe i za čist vazduh i za ekologiju. Gospođo Volga, hvala vam što ste došli, hvala vam što ste pričali o ovim problemima. Mi smo u kontaktu i kao što sam vam rekao, imat ćete svu moguću podršku Centra za lokalnu samoupravu. Tako da hvala vam i što ste došli danas. Takvi nam i trebaju. Hvala. Da li se još neko javlja da postavi pitanje ili da iskomentariše?
Ne. Hvala vam što ste se odazvali pozivu.